Koliko puta smo, prolazeći pored kafića, na putu do posla, pomislili kako je moguće da su letnje bašte u toku radnog vremena skoro uvek popunjene. Neko se možda i zapita ko su ti ljudi i čime se oni bave, a svako od njih ipak ima svoju priču. Radni dan je pre podne, a beogradski kafići puni su kao i uvek. Oni koji idu na posao pomalo im zavide i najčešće misle da su tu jer ne rade ništa. Verovatno ne rade, besposleni. Verovatno se druže, malo relaksiraju, pročitaju novine, popiju kafiću. Ja stare nisam vidio, ako stari sede u gostioni, a ne nikako u kafiću. Tamo je jeftinije pivo, znate. I pored obaveza na fakultetu ili poslu, oni su uvek spremni za produženi espresso, hladni napitak i razgovor. Neki su tu na poslovnom sastanku, drugi uživaju u letnjem raspustu ili pauzi između fakultetskih obaveza. Ali ima i onih kojima ništa ne znači da li je radni ili neradni dan. Volimo jutarnju kafu da popijemo u kafiću. Jedino to. Da li ste penzioner, zaposleni? Penzioner. Zaposleni. Za par sati nas čeka prva utakmica evropskog prvenstva B divizije na Adi Ciganliji. Pitanju je reprezentacija Srbije u bejsbolu. Nije smo turisti samo, u prolaz. Dakle ste? Iz Skopje. Zaposleni u kafićima ipak najbolje znaju ko su im gosti. Ujutru najviše dolaze baki, deke, dolaze ljudi s kucama, u prolazu, prošetuju kera pa srati na piće i tako. Uglavnom omladina, popodne, ujutru malo starija populacija. Broj ugostiteljskih objekata u prestonici konstantno raste, što govori o isplativosti tog posla i navikama građana. Sada smo sve više pasivni i sve više tražimo mesta na kojima ćemo sedeti i okupljati se. I prosto malo ima nekih alternativnih aktivnosti u kojima mladi ljudi posebno mogu da učestvuju i koje su specifično za njihov uzrast i za njihova interesovanja. Tako da mislim da je to jedan od razloga što se oni sve više okupljaju na tim mestima gde se sedi, gde se onako besposličari smara, kako oni kažu. Posle 17 časova, kada se završava radno vreme u većini firmi, bašte su uglavnom prazne do večernjih časova. Odgovor je možda u citatu Mike Antića. U kafanu odlazimo da bismo se videli sa starim prijateljima i popričali o novim stvarima. A najbolje vreme za to nije ni noć, ni vikend, već izgleda baš radni dan.